Ranić izlazi. Sada ima vremena, onda Vuković pravi tri izmene u odbrani. Momir mora da bude strpljiv, sad je malo požurio, ponela ga je igra i lopta. Videli ste da su oni sad izašli duboko na Vujina, ostavljajući mu prostor da šutne preko ove dvojice najviših i najboljih odbranih igrača. Verovatno imaju dogovor da ga čekaju, verovatno su spremni i očekuju ga na terenu i samo treba da bude strpljiv da sačeka pravu šansu. Kaufman pravi faul u napadu. Odlična igra Stojković u odbrani. Evo, pogledajte još jednom. Sačekao ga je Stojković, ostaje 6-5.